kad su teme zanimljive i gosti zanimljivi, nekako malo nam druženja od sat vremena u jutarnjem programu. Kao što sam na samom početku jutra rekla, sa nama je i Vladimir Maričić, predsjednik udruženja Upoznaj Divčibare. Vlado, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. Evo, mlado udruženje, vi ste inače sa Divčibara, ali tako... Rođeni Divčibarac. Rođeni Divčibarac, žitelj. Evo, da nam kažete par reči o samom udruženju i koji su bili motivi uopšte da se napravi takvo udruženje? Upoznaj Divčibara je udruženje u nastanku. Započelo je kao Facebook i Instagram profil, odnosno i dalje postoji Instagram profil koji ima skoro 9000 pratilaca. Osnovni cilj je promocija Divčibara, lepota Divčibara, sadržaja ponude, ali i skretanje pažnju na one malo lošije stvari i probleme kojih, nažalost, kao što svi znamo, uvek ima. Koji su najurgentniji problemi? Najurgentniji problemi su trenutno da zanemarim infrastrukturu, o kojoj nije tema jutros. Na kojoj nešto to i je radi. Svuda, radi se, hvala Bogu, započelo je. Da. Previše smeća po prirodi, što je tema jutros. Jedno vreme je bio problem sa nesavesnim vozačima kvadova, što je se regulisalo u poslednje vreme, jer su mnogi... To su oni motori na četvorotočkaši koji su vozili bukvalno svuda po dvorištima ljudi, ali to je se, hvala Bogu, u poslednje vreme regulisalo. Struja, na proleće sada se radi nova centrala, tako da će i to biti regulisano, voda isto će biti sređena, ostala je kanalizacija koja isto imamo najavu da će biti. Najave tu ima su najave, bit će problema oko... Da... Što se tiče smeća, i mogu reći malo preveliki broj ljudi koji je doprineo do toga, a Divčibare nemaju... Divčibare nemaju... Cilj da se poveća broj turista, ali Divčibare još uvek nemaju toliku ponudu da isprate taj broj ljudi, ali hvala Bogu i to će biti regulisano. Ponudu u smislu... Ponudu i sadržaj. Uh-huh. Imamo smeštajne kapacitete, imamo hotele, ali nedostaje nam nekih drugih sadržaja. A šta je to otprilike što vi kao Divčibarac smatrate da nedostaje od sadržaja? Pa što se mene Divčibarca lično tiče, ne nedostaje ništa. Da. Ali što se tiče gostiju, nemaju gde da izađu uveče, nemaju takav lokal. Ima jedan bilijar u hotelu Divčibare, stoni tenis i tako nešto slično. Bazene imaju samo u hotelima, hotelu Divčibare, hotelu Crni vrh, spa centar takođe, u Divčibarskim vajatima hotelu Crni vrh. Nema, a to je uglavnom za goste koji su njihovi. Retko kada je velika gužva, mogu gosti sa strane da dođu. A veliki broj onih koji imaju vikendice, svakodnevno niču nove, koliko sam videla. I vikendice i zgrade i apartmani. Uh-huh. Što i jeste dobro, da bi imali ljudi gde da smeste, da ne bude prenatrpano. Vidjet ćemo šta će tu biti. Sad, toliki broj ljudi nosi i velike količine smeća. I velike tako? Količine smeća, tako je. Nije da li problem je sad tu više neodgovornost i bezobrazluk da se smeće ostavi negde u prirodi ili možda prosto nemanje dovoljno kontejnera Što se tiče kontejnera i svega, to jeste problem, ali to je problem neke šire slike, jer koliko sam nešto čitao, investitori svi koji imaju dužni su da određeni broj kontejnera obezbede za svoje stambene jedinice, dok je drugu polovinu u obavezi javno-komunalno preduzeće. E sad, ja koliko sam primetio, dosta novih zgrada ne poštuje to, a Vidrak, nažalost, ima samo jednog zaposlenog na Divčibarama koji jedva stigne i korpe da isprazni. I to opet nije problem. Nije problem kad se đubre baci pored kontejnera, jer nema gde drugde. Problem je što se đubre ostavlja gde god se boravi. Da, kažu ljudi, raznesu ga psi, raznesu ljudi, ali onda prošetam, vidim pored kontejnera u potoku, 50 metara od toga vidim dušek, na sred pešačke staze prema jednom od vidikovaca vidim dve kese piva i slično. Verujem da su verovatno psi se napili i zaboravili gde treba da bacaju. Pivo malo, pa da. Malo dođu da uživaju. Divčibare su bogate sa vidikovcima. Ima 5 odličnih. Pešačkih staza, vidikovaca, vrhova, kako god ko zove. Staze su lepe, pogled je fantastičan. Slike mogu da se naprave fenomenalne, ali te slike kvari pozadina kada neko vidi đubre u okolini. Pošto radim u hotelu Crni vrh, u kontaktu sam sa većinom koji imaju apartmane za izdavanje upravo preko stranice, jer dosta njih delim, promovišem. Najveća zamerka turista koji dođe na Divčibare kada krenu kući je smeće na sve strane.
E sad, pošto ekostra... Ti koji zameraju, pretpostavit ćemo da oni za sebe nisu ostavili smeće. Pa, čisto sumnjam, ali neka bude da ne ostavljaju. Upravo ti što najviše kukaju, najčešće tako i rade. Či najneodgovorniji. Ono što sam i primetio lično. Uh-huh. Ekostraža, to je udruženje. I da, to je sad ovaj projekat, nacionalni nivou, da kažemo tako nešto o projektu. Je. Trenutno je u toku akcija Zavrni rukave 4 na 46, čini mi se, lokacija u Srbiji. Prethodna je bila preko 50. U nedelju 30. maja sa početkom u 10 sati ujutru, akcija skupljanja smeća. Oni ljudi, njihov cilj je isto kao i naš, skretanje pažnje na te probleme i rešavanje ekoloških problema. Mi smo se priključili njima, odnosno mi smo hteli sami da organizujemo to, ali je se pogodilo da nam je akcija isti dan, pa pošto kada je na nacionalnom nivou, mi smo deo Srbije, hvala Bogu, da. I mi ćemo to zajedno da odradimo. Ekostraža nije organizacija koja ima nekog vođu, ima osnivača, pozdrav za Bojana, ali tu su svi vođe. Svaki deo organizuje za sebe, ali smo svi jedna velika celina. I evo ove nedelje ćete, dakle, vaše udruženje upoznaje okay. Divčibare biti jedan deo ekostraže. Domaćin i, dakle, u nedelju se organizuje akcija čišćenja svih vidikovaca ili kako? U zavisnosti koliki bude bio odziv volontera. U mogu planu, doći iz Valjeva, mogu biti iz Valjeva, to i gosti koji su na Divčibarama jedan dan da utroše, naravno. Upravo tako. Svakako neće biti ceo dan, to je neka 3-4 do 5 sati. Uglavnom, pa što veći broj njih, tako je, veća površina će se pokriti. Plan je da se krene iz centra Divčibara. Svi koji se skupe, obići ćemo taj uži krug. E onda će se podeliti na grupe koje idu pešačke staze. Jer imate dovoljno tih kesa za smeće, imamo svega, kontejnera već. Velika zahvalnost gospođi Kseniji iz Vidraka, koji su nam izašli u susret, obezbedili nam i kamion da bude taj dan na Divčibarama i saradnike i sve što nam je potrebno. To smo se dogovorili, velika zahvalnost kao što rekoh. Oni uglavnom, oni su gore, trude se koliko mogu, ali ne mogu ni oni da idu za svakim koji baci sve. Ako je to jedan čovjek, to je nemoguće, da. A hteo sam da opišem staze koje smo zamislili. Idu kao cvetić na kraju da se formira, jer je narcis simbol Divčibara i otprilike tako će neki oblik da bude. Svi učesnici će dobiti od nas flašicu vode, jer ipak malo potraje. A vidjet ćemo popodne, možda bude i nakon neke časti, neke klopica ili nešto i druženje, neke sportske igrice i slično, ako posluži vreme, a po prognozi rekao bih da će da posluži. Dakle, u 10 sati u nedelju... U nedelju skup je preko puta crkve u centru Divčibara u parkiću. Da, poneti rukavice, poneti možda štapić, ono štapić, jedan šta za god imaju, ništa. Imaćemo, će ćemo, dobiti ali... od vas, tako ili je. Tako. I dobra volja za dobra volja, lepo raspoloženje, druženje. Ljubav prema prirodi, ili tako? Prema prirodi ili prema bližnjem koji voli prirodu, dajem, pa da idemo sa njim. Da, a ujedno i da dajemo primjer svoje deci i mlađima kako treba... Slažem se, jer kada vidimo da je zelena površina bez trunke đubreta, razmislit ćemo da li ćemo da bacimo. Pričam mi kao uopšteno. Pa makar uopšteno, to žvaka bila, da ne pričamo o tom dušeku koji vidim, je. Kada već vidimo da ima đubreta, 80% ljudi će bez razmišljanja da baci. Da doda, jeste, kada svoje je neće biti uočljivo. Osim ove akcije, planirate li kao udruženje... U narednom periodu, odnosno već 15. juna, lansiramo sajt upoznajdivčibare.rs na kome će biti sve što je potrebno turistima koji žele da dođu na Divčibare. Svaka pešačka staza detaljno opisana, kako proći, kuda proći, jer do svakog vrha ima najmanje 2-3 staze. Svaka opisana i bit će propraćeno video snimkom tih staza, doduše malo ubrzanim, ali... Dakle, neće biti vodiča nekih, samo video snimak. To je sljedeće. Također, sljedeći korak. Sljedeći korak, također ćemo organizovati pešačke staze koje ću voditi ja, naravno, i moji saradnici, do tih vrhova radnim danima, vikendima, po dogovoru, po pozivu, po potrebi. Vlado, hvala ti na gostovanju u jutarnjem hvala programu. Evo, nadam se da će bar neko od naših gledaoca odlučiti se da nedelju provede u prirodi, na čistom vazduhu, na najbližoj našoj planini, na visoravni Divčibare. Pošao sam da vas ispravim. Da, znam da se Divčibare visoravan. I evo, zašto da ne ulepšamo prostor i sebi i drugima. Pozdravio ih moje Divčibarce, da. Vidimo se u nedelju, znam da će se oni uključiti i pozivam sve sa strane. Također i Valjevce, raspitajte se gde je lokacija ekostraže u Valjevu. Ako se ne varam, mislim da je na Keju pored hrama,
ali proverite, priključite se i tu. Biće akcije i po vanju, tako. Hvala još jednom.